i lamkamo jajca, skuvam se jajca tvrdo kuvani i onda se uzne vrčka i ovaj najstar, deca uza stal sedne u krug i on taksa s jajce ti, da može ga fatiš. I ko ga fati jajce, zagrize ga, ajde, gotovo, završeno. I to što je fatija jajce, to je vrčka za koja je vrzano bilo jajce, taj vrčka upali sa šibicu i kako ona nagore gori, ovaj broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, da izbroji, što podugačko izbroji, 70, 80 izbroji, toliko će živi. Znači, dok ne broji, toliko godine će živi. A puno puta se vrčka ugazi, ne valja vrca, ko je bio ovu vrcu da ne, bra? Pa kao, ljuti se ovaj, vrca ne valja. Ne, taj vrca za tuj, ona je za drugu robotu. To je to.